Pogledajte u glavu, u ovom slučaju znači uradu. Nemojte raditi greške koje nađe većina, da tu mimo ruku pusti, da je on lupi onda lupati. Znači, polomit će vam vremena. Znači, vidite, u tom stavimo stavu. Znači, čekati da vas lupi u rame, onda mi stopite ruku. Iduća faza. Hvatamo ga za okovrati, ulazimo unutra i radimo hvatanje od stotog garike. Odnosno, nakon što smo ga bacili dole, imamo strumu. Još jedan sasvim polako. Ulazak. Pridržite partnera, inače će otresti s tom držinom. Moje, nema, nije ovo.